premijerno kod Bojane Lazić, kao što kaže njena emisija, premijera Vikend Specijal. Došli smo po prvi put da vidimo kako tu iza nje novi stan. Ja sam načuo da to toliko lepo izgleda unutra, da je to ona tako lepo sa stilom opremila, ali ništa ne znam dok ne pozvonim i ne pokucam i dok nam Bojana ne otvori vrata. Zdravo, Bojana. O, zdravo, Joco. Ja sam rekao, kako u tebi u emisiji, premijera Vikend Specijal, tako i premijera sad tvog stana. Premijerno, da. I jedva čekam i kako to izgleda, ja sam načuo da je to mega giga, ali ništa ne znam dok nam ti to se ne pokaže. Samo da ti kažem, ja sam se uselila pre nekoliko dana i ne volim baš goste, ali s obzirom da si mi ti jako drage, da srađamo godinama, sa zadovoljstvom dobrodošli. Hvala ti puno. Dolazimo da vidimo kako izgleda tvoj stan, sad ćemo to sve lepo da vidim da najviše preovladavaju krem boje, dosta imaš ovako zemljane. Da. Je li to negde bila tvoja ideja, negde tvoja inspiracija, neko pomogao si? Pa dobro, imala sam neke svoje male pomoćnike i podršku, ali volim ove zemljane boje. Volim da uvek izgleda čisto, uredno, s obzirom da sam ja jedna lavica, dupla i esteta po prirodi i volim onako da mi sve bude čisto, jako sam pedantna. Tako da ti ja svako jutro spremim svoj krevet, sve zategnem kao da mi dolaze prosci ili kao da sam u vojsci. Znači, tačno tako bude sve, kod tebe. Da, ja tako sam se nekako navikla od malih nogu. I rekla si mi da stan još faktički nije završen, mada meni već sad iza lepo. Nije, ima tu još milijardu detalja. Ja sam se tek sad pre nekoliko dana uselila. Znači, ovo je u suštini prava premijera. Znači, bukvalno posle par dana smo došli... Kao niko još nije ni ušao. Kao niko još... Stani, sad sam mi rekla ti neki prosti, ali dolaze ovdje ili ne dolaze? Ne dolaze prosti, ne. Šta su me prosili, prosili su me. E, može samo serenada na ovoj lepoj terasi ispod prozora i to je dosta. U šumici, da ozvanja. Može. Proći ćemo ovdje u kuhinu da vidimo kako izgleda ovdje kod tebe. Ponavljam, opet vidim dosta mermernih detalja, zlatnih boja, brown, zemljanih tonova. Znaš šta, Nemanja Vujičić me zezao. Rekao bi čovek, kad tvoj, pošto sam pokazivala na fotografijama, još uvek nisu bili ni oni prica, ali doći će kad sve lepo završim. Kao moji gosti kaže, jao, čovek bi rekao, ti kuvaš, ubi se od kuvanja, kolika kuhinja. Možda i kuvarsku emisiju ovde napravim, da. Je to znači da si dobro u kuhinji ili nisi? Jesu se to zezali ili stvarno dobro kuvaš? Ne, ja stvarno znam sve da kuvam i kuvam svom detetu, Matej, s obzirom da trenira i košarku, ide u školu, tako, ali sad baš svaki dan, svako jutro i ne, ali volim da mi je to prostrano, nikad se ne zna, možda za godinu dana baš krenem da kuvam. I to što kažeš. I još ću te pitati za dnevni boravak. Vidio sam da su sad jako popularni, mi smo i to nazvali bubble garnitura, ne znam kako se to tačno zove. Bon bon. Bon bon, a dobro, vidiš, ima svoj naziv. Ima svoj naziv, da. Sad si nas dobro istrojila. Da, ima i sa tri ova kao modula, ali eto, meni prostor kao dozvoljava dva i ova preslatka foteljica, tako da. To mi se baš sviđa. Jesi se vodila ono kao da će ti se svjetlije boje možda malo više prljati? Ili je bilo, pošto si lavica dupla, znam kako su ovo, ja sam lavodolija, ili si išla onom logikom samo da je to estetski primamljivo? Znaš šta, mama, šta god uzmem, jao, crna tipa, to ti se prlja, pa to je za drugo. Ja kažem, pusti ti mene, meni je bitno da je to lepo, pa ću da čistim, perem kad mogu, mogu, kad ne, zamenit ću ga ako baš nije praktično, eto. E, vidio sam i garderober u jednom dijelu, to ćemo isto sada lepo zimati. Da, to je moj mali kutak, jeste. Pa, s obzirom da ste vi došli, ja se ispremam sad za Pink, za snimanje. Ja sam od uvek želala, umjesto to kupatila, odnosno garderobera, trebalo da bude kupatilo kao neka master soba. I ja sam odmah rekla, ne, to će biti garderober. I baš ovako kako sam ga zamišljala. Tako je, da. Tako po tvojoj Mervin, onako ima lepo svetlo, da ima stakla. Led svetla svuda, da, da, da. I sve onako lepo. Skockano bi iće tu još neki stvarčica koje treba da doradim, ali baš uživam u njemu. I za kraj da te pitam za ovaj luster, da te pohvalim, sad će ljudi reći lepa, zgodna, plavuša, ona se samo slika, samo uživa u životu. Jo, kad bi to tako bilo. A ti luster sklapala dva sata i majsto i ženela sve. I odsad moram još nešto ti otkrije. Meni je, pošto moj život u Crnoj Gori, meni je mama specijalno došla na nekoliko dana samo da bi mi pomogla da se preselim pre nove godine. I moram da ti kažem da nisam imala nikakav ni kamion, ni kombi, ni selidbe. Mama i ja smo dnevno, tri puta pakovali pa u moj autopar, zato što je i ona užasno pedanta. Mi smo sve to htjela odmah da bude na svom mjestu, da nema nikakvih kutija haosa, a ovaj luster sam sigurno nekih dva sata. Sklapala. Jedan po jedan, čistila svaki kristalčić posebno magičnom krpicom i eto tako. Na kraju je ispao
baš lepo. Lepo se izgleda, to je na kraju najbitnije. Yes, yes. Bojana, mi nastavimo da vidimo kako izgleda tvoj dan, da vidimo kako ti to živiš, kako to izgleda malo privatniji deo tebe. Da. Tako da za sad smo ovdje završili. Vidi, ali ovo što ćete vidjeti, to je samo delić mog dana. To je samo delić, dobro, znači onda je to turbo 24 Ma, sata. To ne možeš da zamisliš, ali ja izgleda volim to. Čim sam dokona, to nije dobro za moju glavu. Idemo mi dalje. Ćao. Ajde. Došli smo sad kod tog doktora Dalibora da vidimo šta je to tačno Bojana radila na licu, šta nije, od toga se o tome spekulisalo, pisalo, kaže izgleda jedro, lepo, da li je pretjerala, da li nije pretjerala u svemu tome. Vidi, sad ćemo da čujemo prvo i tebe. Ti si moj prijatelj da me sada hvališ, ali u većini slučajeva pišu i komentarišu da izgledam izveštačeno. I da nisam prirodna i da sam sve moguće radila, meni je više, znači, i džabe ja odgovaram kako je, tako je. Lepo će sada doktor Dalibor, s obzirom da je on moj doktor godinama unazad, kao i doktorka Kristina, da kaže šta sam ja radila, slobodno, sve. Slušamo sad ovako prijatelje. Da razbijemo predrasude. Pa ljudi često koriste reč izoperisana. Izoperisana je jako teška reč i podrazumijeva neku drugu vrstu estetskih intervencija. Ovdje su u pitanju minimalno invazivne estetske intervencije, odnosno intervencije koje se rade u lokalnoj anesteziji, nema nikakvih operacija, niti bilo što slično. I posle određenih godina, da. Tako je, tako je. Kod Boja, što se Bojane tiče, ja mislim da je ona samo jedna prirodno lepa i negovorna žena koja vodi računa, kao što vidite, i o svojoj figuri, i o svom zdravlju, prvenstveno, kao i o svom licu i svojoj lepoti. Prosto je javna ličnost i mora biti negovana da bi se pojavljivala na TV-u. Kod Bojane prvo što smo uradili, korigovali smo vrlo malo usne, to je neki stari rad iz mlađih dana. Nakon toga smo malo korigovali borice oko očiju na čelu i između očiju, odnosno u glabelu. I to ne radimo tako često. Mislim, protokol je neki da se radi otprilike jednom u 6 mjeseci. 6 do 8 mjeseci, eventualno godinu dana, tako da jedan put, eventualno 2 puta godišnje mi samo malo brisnemo te godine, odnosno borice sa lica. Niti sam operisala na osku, što čak bi trebalo da ga operišu. Nije ništa to operisano, ne treba da operišeš nos, sa druge strane. I ostatak je bilo biorevitalizacija, mezoterapija, PRP tretman, cellular matrix, to su jedni od najprirodnijih tretmana. Teretani, konačno da imamo kako izgleda tvoj trening, vidim da si se presvukla, da si spremna, da ovdje napraviš haos. Pa, u svakom smislu te reči. U svakom smislu te reči. Znaš šta, uglavnom ovako izgleda moj trening, sam mnogo jače, više znoja, nemam baš frizuru, ali otprilike ovo je mjesto gdje ja treniram. Koliko puta treniraš? 3 puta nedeljno se trudim, ranije sam trenirala boks, sad sam iskreno malo posljednjih mjeseci i po 2 napravila pauzu zbog selidbe i novogodišnjih programa i svega ostalog, ali evo sad se vraćam. Je li to odgovorno za figuru? Trening, prepoznam da je ishrana, da mora da se reguliše sve da bi to bilo na mjestu. Ja znam šta, ja ću ja sve jedem, katastrofa. Moguće to, kad bi to ovako čovjek vidio, ravan stomak potpuno, rekao pa ti ništa ne jedeš, samo ono povrće i voće, to je to. Moram ipak malo da, znaš, baš sad čvarci, sarme,
ne ide. Neki slatki porok, čokolada, neka nešto. I nisam nešto nisam poročna, ljubitelj. Da. Nisam čak ni ljubitelj, mogu bez slatkiša, ali volim testo, volim ovaj domaću kuhinju, da. A to je malo masnije, tako da moram buhinju da izbacim. Znači, čim to tako kreneš da jedeš, odmah trening i sve dođe na svoje. Tako je. Pa znaš šta, stvarno, ovaj, i moji roditelji su jako mršavi, onako dosta zgodni ljudi, tako da imam ovaj, taj gen, ali mora malo čovek i da se pomoći. Bojana, šta ti kažem, idemo na završnu lokaciju kod Olje. Ja, to je moja omiljena, da se lepo našminkam, sredim da na nešto ličim. Može, idemo dalje. Ajde. Ajmo. Bojana, ovdje završamo tvoj dan. Produžavaš sad na Pink, znam da voliš kod Olje da dođeš, da to sve blista, da to sve lepo izgleda. Samo godinama kod Olje, da ovaj, znaju svi da je ona moja omiljena šminkerka, a iskreno ti kažem, zahvaljujući njoj ja uvijek izgledam ovako lepo i svež. Znači, mi više ne bismo gnjavili, proveli smo dan sa tom, vidjeli smo kako to sve izgleda. Malo zavirili što se kaže i u privatnost, i stan, i trening, sve što je moglo smo snimili. Pa vidi, nije sve što ste mogli, ali ste snimili. Baš tako. Ono što je u suštini bilo najinteresantnije za publiku. Tako je, šta da. Ti kažem, uživaj sad na Pinku. Hoću. I družimo se sigurno drugom prilikom. Hvala, da odlazimo. Bili smo ovdje kod Olje, sad idemo pravo. Ćao. Tuk.